Ajde, Skopje! Ajde, prekini Ina! Ina nas je jedan. Što mu dođe to svoj postavljen? Jebeš mi tako si, da. Jebeš, dovi. Zgorja, da. Zgorja, vaki, te baciste. Doji ti, brat. Pa mora stoji. Evo nam čeka. A studija pleme da ti jeba prapavac. Pa jebeš pa prapavac. Ima li me kuto lopte koji ne ovdje? Obo! I po!